Yes, love. Stovom će tenis da igra. Da čujemo Marijanu. Dobro večer. Dobro večer svima. Pa ja ću kratko. Sa Darijom sam par puta popričala. Tu je krevet pored mene. Uvijek je bio kulturan prema meni. I on i njegova supruga. Sa Milom nisam uopšte imala prilike da razgovaram, tako da ću njega ostaviti, a posle ću kumu. Dobro, kratko, to jasno. Jovana, ta tu? Pa mislim, posle svih ja nemam što nešto puno da kažem. Sa Milanom nisam nešto razgovarala. Sa Darijom sam popričala malo, tako da mislim da je sasvim okej dečko. I da je skroz na mestu. Što se tiče Milene, isto žena, mislim, zna zbog čega je došla, britka je na jeziku, stamena je, ali eto, iz nekog razloga ja bi nominovala nju, ostavila bih njega. Iz nekog razloga? Pa iz nekog razloga, zato što nisam popričala sa njom, samo je bilo zdravo, zdravo, sa njim sam ipak pričala, tako da eto, dobro, to je dobro, jasno. Jasmina, Ana? Dobro, to ste mi rekli. Dobro, dobro. Ti si mi rekao da moram nešto toga što da kažem. Normalno su se žene koja je nešto raspisala školovana. Jasmina, Ana, vi ćete konkretno, sigurna sam, kratko, jasno. Ana, želim da kažem svašta. Evo, sad ćemo da čujem. Jedan uvod u dve rečenice. Ja sam uvod protiv kad je gomila ljudi hajka na nekog i svi napadaju jedno. Kao što je bilo sa Anelom, kao što je bilo sa Snežom. Dobro. Stala sam na Snežinu stranu kad su je svi napadali i čak sam sa kumom ušla u konflikt, rekla sam nam, nemoj tako da je govori, da ona kineska, da se oblači kod Kineza, ne znam, u tom smislu nešto bilo. Međutim, međutim, danas čujem, pošto ja danas imala mnogo veliku migrenu i bolesna sam ceo dan, dobro, da je Sneža stala uz gomilu koja je bila protiv mene. Ne, ja sam prva rekla. Pa čekajte, nije Sneža nominovana. Dobro, čekajte da čujemo Jasminu. Jeste da nije ona tema. Dobro. Kažem da sam se zgranula, da je ona, poti toga što sam više puta branila, ona stala uz gomilu. Znači, ne treba nikad se mešati ni u čije priče, naravno u čanje. I za koga glasiti? Što se tiče, evo samo da kažem tri rečenice. Milana je zanimljiva osoba, strašna i lepa žena. I mogu da kažem da ja zamišljam da su ona i Ana bile strašne ribe, da su bile gradske devojke, ovako šmekerke. I liče na neki način, obe su okrivni stila i sve to. S tim što je Milana konkretnija i brže misli. Eto to. Mislim da mnoge stvari još nisu jasne, ali da je ona pokazala veliku hrabrost kad je ušla u celu ovu priču i ja se zaista divim na toj hrabrosti. A ovde ovako filmski vidim jednu scenu kako Milana kao Don Corleone sedi i prilazi desetak mladića s kojima se druži da je poljube u ruku. Kum jedan. Dobro, kum jedan, da. Mislim, Toma si šefica. Nema šta. Uštite, Dario fini momak, neću sad pričam, pošto me Sneža stvarno razočarala. Fini si momak. Ja ću pokazati hrabrost, pa ću dati kumi šta piše da ide u izolaciju. Dobro. Hvala. Jasmina, Ana je sačuvala Darija. Koga će Samir da sačuva? Mi sami moramo reći, upišat se. Ajde, trče. Poštovanje, Ana. Ništa manje. Dobro jutro, dragi gledalci. Pozdrav za moje iz Amerike. Prvo ću da krenem od dame. Ja sam Milenu prvi put vidio na sistematskom pregledu. Prvi put u životu jer nisam pratio reality prije toga. Ne znam ostale aktere. Ne znam, ostale aktere, Tiho! Slušamo te. Ove, da kažem, filmske priče, jer baš zvuči tako. Kuma je, ovo iz njenog izlaganja što sam čuo, djeluje jako uverljivo. Što se tiče same nje,
Imamo jako dobar odnos. Prijam i da sam u njenom društvu. Ne plašim mi se uopšte. Mislim da je dobro i za ovaj reality da ona ostane ovdje. I dobro je i za moj stomak, zato što smo u budžetu, ona, ja i Nemanja i izvaredno kuva. Što se tiče... Korupcije. Što se tiče ovog gospodina, nekoliko puta smo pričali. Zanimljiv je momak, ovako vickast. Šta znam, što se tiče njegove supruge, ja mislim da ne bi se složio sa ostalima, mislim da su se oni baš našli, da su se tražili lučom i svijećom, ne bi se ovako našli, baš su kompatibilni i tako zajedno djeluju malo do duše, drugačije su, da neke čudni, ali ne smetio mi, zanimljivi su. U svakom slučaju, glasam da kuma ostane i to je to. Dobro, ostavljaš kumu. Hvala. Hajde da čujemo Tamar. Evo lako, pozdrav svima, pozdrav svim gledalcima i moje porodici, da pošaljem veliki pozdrav. Za kumu. Tako reći kumu, jel ja volim da joj kažem Milina. Ona je jedna divna žena, hrabra, koja je iskoračila iz svoje zone komfora da bi sebe opravdala pred narodom i samom sobom u kakvoj zamci, ja mislim, mogla da upadne. Sad, taj film kako će dalje da se razvija, ja stvarno ne znam, a iskreno da budem, nešto me puno i ne zanima. Zašto? Zato što ja nemam nikakve koristi od toga. Prvo. Drugo, mislim da će ona to dobro da se izbori i dosta je puno njih stalo i normalno glasalo da Milena ostane. Ali meni je drag i ovaj dečko, Dario. Sa njegovom partnerkom, ne znam kakav, da li je fake odnos ili je iskreno, ali uglavnom simpatični su mi, dragi su mi. Ne znam šta sve mogu da nude i zato ja glasam za Darija, a za Milenu da ide u izolaciji, zato što znam da će sigurno da pobedi. Glasat je za Darija, a za Milenu... Da ostane, da on ostane, zato što znam da će sigurno žena da pobedi, to nema šta. Stefani, budi se. Ajde. Ja ću biti veoma kratka. Dobro. Šaljem Darijana, Milenu ostavljam. Samo moraš da kažeš razlog, naravno. Naravno, ni s jednim ni s drugim se nisam nešto družila, to jest nismo razgovarali, nismo neko vrijeme proveli zajedno. Eto, iz čistog razloga zato što je Milena žensko. On je džentlmen, tako da je. Dobro. Toliko. Dobro. Ivana Šopić, prva dama. Izvolite. Dobro večer. Hvala. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja ću prvo Darija. Šta znam, Dario je pokazao ovde fino ponašanje, lepe manire. Dosta su čudni i oni, njegova supruga, malo su drugačiji, ljudi im to zameraju. Ja supruga čučni su brano. Da. Nema veze, devojče. Pusti se da znaš. Ne, smetam. U principu mislim da su jako promišljeni u svojim napadima i svojim svađama. To mi se malo onako ne sviđa. Sa Darijom sam imao priliku da pričam par puta, stvarno momak je onako okej na mestu. Nema neku negativnu energiju oko sebe i to je to. Ne smeta mi u mom društvu uopšte. I mislim da jeste kad je sam ovako malo pozitivni. Što se tiče Milene, Mileno stavlja onako jak prvi utisak, kao da je malo strašna. Ja ne znam što se ljudi plaše od nje, ona je skroz druželjubiva, zabavna, darežljiva. Ovde smo ostvarili super neki kontakt. Jaka žena, hrabra, iskreno da vam kažem, malo se dovodi u pitanje to što se ona brani, ali moramo da se setimo da je ona napadnut u svemu tome. Imam i ja kuma kog mnogo volim i da me je optužio da sam ga prevario za novac ili bilo za šta drugo, meni bi stvarno srce puklo. Tako da je razumem i stvarno žena se brani i svaka ti čast na tome, mnogo si hrabra. Meni je mnogo hrabra žena i rodila, tako da ostavljam Milenu, šaljem Darija u izolaciju. Hvala. Dobro. Koga sam još izostavila?
Ti... Koga? A, Snežo, ju, za malo Snežo da zaboravim. Ali koliko je Sneža pričala, ja sam mislila da sam je podigla. Pa ovako, već prvo gospođi Mileni, ona je sve ono što ste mi rekli, ali kad ja stanem ispred nje, njoj ta maska nekako spadne s lica. Ona onda postane i vulgarna i primitivna i svašta nešto. Meni potpuno razočarenje, jer stvarno nisam očekivala da će žena tako reagovati na mene bez razloga, ali okej. Ne kažu džabe da imam neki ludi talenat, da izvučem sve najgore iz ljudi osmehom. Ne znam zašto, šta da radim, od uvek je tako. Žao mi je zbog toga. A što se, tako da ja ću vrlo rado nju poslati u izolaciju, a svog supruga sačuvati koji je najdivniji čovjek na svetu i nešto najlepše što se meni desilo u životu. Snežo, nemoguće da si ostavila Darija. Ja bih da mi čujemo, jeste da je ona večeras ušla, ali ja sam sigurna da je ona pratila pomno. Pa hajde da vidimo kako će da glasa neko ko je gledao s polja. A, jao. I da analizira. Ovo nisam očekivala, ali... Da, očekujte neočekivano. Prijatno sam iznenađen. Pa ovako, što se tiče ovog para, konkretno ne znam kako mu je ime. Dario. Dario, izvini. Nisu ga večera spominjali. Oni su meni okej, šta znam, još uvijek nismo imali neki kontakt, konkretno da razgovaramo o bilo čemu, tako da, ne znam, gospođa Milena mi je jako simpatična samom svojom pojavom i pričom, tako da evo, ostavljam gospođu, mislim, kako to ide sad? Ostavljaš je ovdje, a nominuješ Darije, sam dobro razumela. Da, tako je. Dobro. Hoćeš da vratiš Mensuru mesto? Naravno. Dobro. Je li još samo Mića, je li tako?